Nastavljamo jutarnji program. Potresna priča na naslovnoj strani Informera. Profesor dr. Jovan Marić, sin me izbacuje iz stana, Mateja, 20 godina. Kome sam stan u kome živim prepisao dok je bio beba, 7 mjeseci, hoće da me izbaci na ulicu. Sine moj, neću još dugo da poživim, imam rak prostate, javno te molim da me ne isteruješ, nema gde da ode. Ti si, kad se rodio, mu poklonio stan. Tačno. Zato što sam ja imao 60 godina i supruga je rekla, star si čovek, možeš da umreš, šta ja neću da se sudim oko tvoje imovine koju on treba da nasledi. Sa drugom tvojom decom i tako dalje i tako dalje, obezbedi sina. Ja naravno, iako imao 7 meseci, prepišem taj stan, ali ne stavim rečenicu i dragi gledalci, stavite tu rečenicu uvek, rečenicu ne stavim da ostanem ja u tom stanu do smrti. Pošto nema te rešenice... Čekaj, on je sad poveo sudski postupak gde hoće da ti izbaci stan. Tačno, kao vlasnik stana želi da uđe u stan i da ja izađem iz stana. A ja ga nisam video 7 godina. Ti si muškarac i znaš šta znači za oca da ne viđa sina. Otac i sin, to je posebna kopča i tako dalje. I najžali mi od svega toga što umreću, a neću videti sina. Čekaj, zašto je... Verovatno po nagovoru majke. Naravno, pa sve radi po nagovoru majke. Prekinuo sve odnose s tobom. Jeste li u brakorazvodnoj parnici, u presudi, je li piše da ti imaš pravo da ga vidiš? Da, to je rečeno na dogovoru sa Centrom za socijalni rad. Dogovoreno je da ga vidim jednom mesečno, svake druge nedelje, u stvari, da ga viđam po jedan sat u Centru za socijalni rad, da kad uspostavimo neki kontakt, pošto je bio prekid dva, kad je obično razred, onda dve godine nekako prekid, dete bude sa majkom i tako dalje, oca tu nema, dve godine se nismo vidjeli i doneto je tako da se ja viđam sa njim jednom u dve nedelje. I tako smo se viđali jednom 5-6 puta. I onda sam ja postao ambasador ponovo u Nigeriji i otišao sam za Nigeriju. Prestao sam da se viđam sa njim. A jesi njega zvao da dođe kod tebe u Afriku? Pa ne može da dođe, nije zgodno. Nigerija inače bila je Ebola i rizična država. Nigeriju oni ratovi. I ratovi, oni imaju sad Biafrom i tako dalje. Tako i gore Boko Haram i tako bombe na pijaci. Dođeš jedini belac na pijaci. Ne bi ga ni majka pustila. Verovatno. Tako da sam ja, i ja sam skratio boravak i bio sam 2 godine. Kad sam se vratio, želim ponovo da se viđam u Centru za socijalni rad kao što smo se viđali. I ranije, kaže, on je napunio, kažu mi u centru, on je napunio 15 godina i ima pravo da odluči sa 15 godina da li će da se viđa sa ocem ili neće da se viđa. Dakle, 1860 evra je dobijao svakog meseca alimentaciju. Ponavljam, 1860 evra. Moja plata bila velika, ambasadorska. 40% od plate je dobijao kao alimentaciju. I dalje uredno plaćam alimentaciju, ne tako visoku, jer moja primanja nisu velika. Sada bi samo je penzija. Ali, vratim se, poslije dođete, šok me dočeka. Sin i majka rešili da se ne viđaju sa vama. Šta, možete, kaže, preko policije da ga privodite u Centar za socijalni rad, pa ne mogu sina. Kako preko policije? Preko policije, pa je zato što plaćam alimentaciju uredno i pošto ja svoje obaveze ispunjavam prema njemu, a on ne prema meni. Ko znaš, tamo je majka umeđu vremenu ispričala za tebe, u kakvom svetu te postavlja? Pa najverovatnije sve ovo je, danas je bilo na Pinku, njegov advokat, Nemanja Jolović, to je užas od advokata, slušam takve izmišljotine priča, pominje kako sam ja njega isterao iz toga stana. Kako mogu da ga isteram iz stana u kome zajedno živimo, pobogu? Zašto bi ga isterivo, zašto bi svoga rođenog sina isterivo iz stana? On je otišao i s majkom iz toga. Otišao s majkom, ali ga ja nisam isterao, tu je poenta. Čekaj, on je odrastao u tom stanu. Ma naravno, rođen u tom stanu, tako reći, rođen u bolnici, ali odmah počeo da živi u tom stanu i tako dalje. Ja sam prihvatio, naravno, sa 7 meseci da mu poklonim stan, da bude njegov stan, da zna, ja sam sam čovjek, mogu naprosto da umrem od
novca, od svega toga, neka se na neki način obezbedi nekom imovinom. Na pamet mi nije palo da će se razvesti, a kamoli da će sin mene isterivati iz stana. To je za mene šok bio. Tako da sam potpuno pogubio. Čekaj, kako to ocenjuješ i kao otac i kao psihijatar? O čemu se radi? Pa kao psihijatar ne mogu da shvatim da je supruga također psihijatar. Čemu smo je učili mi, stariji psihijatri, da razdvoji sina od oca? To je neverovatno. To je neverovatno. I da ga je zadovi mržnjom prema tebi. Neverovatno. Dakle, tako nešto nisam ni u snu očekivao. U najgorem snu to nisam očekivao. Ali dobro, zadesi čoveka neka nesreća i zadesilo me šta je tu je. Moram da se nosim s tim i s tim se nosim. Tako da sam čekao. A čekaj, ti ne razgovaraš ni telefonom? Ni na... Pa nemam. Čekaj, on je... Ne znam gde živi, ne znam gde stanuje. Kako mogu da znam? Treba da ga uhodim. Pa kako da ga uhodim? Otišao sam, doznao sam nekim vezama da studira fon. Odem na fakultet da pitam da li moj, on kaže, znamo vas profesore, ko ste, šta ste, ne morate se predstavljati. Dobro, ja sam dobio informaciju da moj sin studira ovaj fakultet, da li mogu od vas da dobijem. Zamisli, kažu mi, ne možete. Ne možete dobijeti tu informaciju, to je poverljiva informacija. Nemate pravo na tu informaciju. Ni da li studira? Ne? Da li studira. A meni treba podatak da li polaže ispite zbog alimentacije i svega toga i tako dalje. Ja nemam taj podatak i tako da sam načuo da studira fon. I kad si ti saznao da on hoće da te istera iz stana? Kad si, pa to je sad skoro. Kad je čekaj, on... ti si dobio tužbu. Naravno, vodi se ta tužba, se vodi oko toga da izađem iz stana, to vodi supruga, bivša supruga, je li tako? I jednog momenta, naravno, on je već napunio 18 godina i on sad treba da vodi taj sudski postupak. I jednog čekaj, momenta... da li je supruga... dok je on bio maloletan, vodila taj postupak protiv te. Ona je i ranije htjela standu. I ranije jeste i ona je vodila postupak kao zastupnik sina. Međutim, na posljednjem ročištu tom, oni diktiraju, kaže, maloletni Matea. Eko, molim vas, on nije maloletan. Ovi si skočiš i moji advokati, kako nije maloletan? Pa nije maloletan, napunio 18 godina. Imate li punomoć? Nema punomoć. Prekine se suđenje, naravno pribavio je punomoć. I ja sam čak i mislio, možda mu sin neće dati punomoć da me isteruje iz stana. Da je to ali možda hir tvoje bivše supruge. Jeste, međutim, nažalost ne, to se nije desilo. Čekaj, se on pojavljuje na suđenje? Ne pojavljuje se na suđenje. Samo njegov advokat? Samo njegov advokat. Tako da sam ja čak i rekao, tražio sam na sljedećem, bar da ga vidim na suđenju, a kad ne mogu da ga vidim na drugačiji način. Rekao da, tražio sam neka dođe vlasnik stana, da ne interesuje se uopšte za imovinu, ne interesuje se za stan. Dakle, to očigledno radi sve po nagovoru majke. A što je sad ta priča i tako dalje, to je... Čekaj, posljedno... zašto se tebi bivša supruga preko sina sveti? To je pitanje za milion dolara. Pa dobro, ali ti kao psihijatar i čovjek koji se našao, da li ovako sam sebe preispio? Njoj je smetalo, njoj smeta što je pisalo Tiosavljević Marić. Pa je jednom čak rekla jedna u emisiji, neposredno poslije razvoda, kad smo se već razišli, ali nismo se još razveli, kaže, gospođo Marić, ono, molim, ovako, strogo, kako to je ova sati šta je rekla Marić, izvinite, molim vas, Tiosavljević. Dakle, osjetljiva, neverovatna. Čekaj, kad ste se razvodili, ona vratila, odrekla se tvoj... Odrekla se prezimena, naravno. Naravno da se odrekla prezimena. I njoj je smetalo to što se uvek su svi mislili, ona je moja supruga, ja sam bio direktor, ona je bila povlačena lice. Evo, vidim ovde, dok ti govoriš, idu slike napisa u novinama, profesor zaveo studentkinju. To od kad je veka i sveta se dešava, to nije ti je zabranjeno, niti je... Naravno, nije ništa. Ja imam neki princip, nikad preispita, nikad ništa preispita. Posle ispita, ako ostavi na mene utisak određeni, a ona je ostavila utisak, izvanredan student, 9.6 srednja ocena, što je retko visoka srednja ocena, onda krenem u neku priču,
šta vas zanima u medicini, da li endokrinologija, da li kardiologija, da li psihijatrija i tako dalje. Ja sam šef katedre. Ako vas zanima psihijatrija, možete, dobro je da radite studentski rad posle studentskih kongresi. Ja vam mogu pomoći da budem mentor i tako dalje. Bacam neke udice, švalerske, mangupske, naravno. I ono se, uslovno rečeno, upecala, ako tako mogu da kažem, da je upecala mene, a ne ona da se upecala. Čekaj, ko je koga upecao, vidi se iz ishoda. Iz ishoda se vidi. I ko je čiji, e sad, ko je čiji projekat bio? Ti si uživao kad je ona uz tebe pravila naučnu karijeru, kad se afirmisala. Naravno, zajedno smo radili. Ja sam smatrao da je mnogo lepo. Jedan moj profesor je tako isto oženio mladu doktorku na specijalizaciji. Koga je nasledila ga i naučno. I on je, kaže, mnogo me to osvežava. Ja joj pomažem oko pisanja radova i tako dalje. I ja sam video ponovo, ja ću sad ponovo da pišem neke knjige, udžbenike koje sam napisao i tako dalje. Onda sam je ubacio da bude asistent na predmetu medicinska etika, nije asistent na predmetu psihijatrija. Nije ona na tvom predmetu? Nije na predmetu psihijatrija, nego, ali jeste na predmetu. Ja sam držao dva predmeta, što je retkost na medicinskom fakultetu. Jedan predmet koji sam mnogo voleo, medicinska etika. I etika je predmet na drugoj godini medicine i ona je tu asistent, sad je postala i docent, doktorirala. Ja sam joj bio, naravno, mentor za doktorsku disertaciju, ali pošto smo se razveli, ona se ko zna čega plašila i jednom, sećam se dobro, Slavica Đukić Dejanović mi je prišla i kaže, tvoja bivša supruga me moli da joj budem mentor za disertaciju, sad ti nećeš ljutiti ako ja preuzmem to od tebe, za Boga, Slavice, kako mogu da se ljutim, pa u interesu mom i moga deteta je da ona što pre bude i docent i doktor i nauka, ostvari, da ostvari karijeru, ma naravno, pa ta vam poslada joj radim nešto da ne napreduje i tako. Čekaj, da si njoj bilo šta naža učinio? Posera. Kako? Pa kako? Čime? Kako? Na koji način? Čekaj, uvek si govorio korektno. Ma naravno. Vodao sam je sa sobom stalno na sve emisije koje sam ja imao. Ajde, dođi da gledaš kako izgleda snimanje emisije. Ona tu negde sedi i tako da je uspostavi kontakt. Ume da priča lepo i onda dođe do toga. I ti si bio i ponosan na njen uspeh? Normalno, pa prirodno. Kako čovjek ne bi bio ponosan na uspehe svoje supruge. To je jedna porodica, majka moga deteta, što pre da bude nastavnik, docent i tako dalje, i finansijski sve mnogo korisno, tako da tamo posla, to je jednog trenutka. Na kraju krajeva to sam smatrao i svojom obavezom na neki način kao stariji profesor i sve ostalo. Međutim, iskustvo. 32 godine je velika razlika. Moj brat nije razgovarao sa mnom 6 mjeseci zato što sam oženio 30 godina mlađu devojku. Zašto tvoj brat? Moj rođeni brat, to kaže, pravi strašne životne greške. A jednom je divan, jedan ciga je on bio, a lekar, ali je Rom bio i rekao mojoj majici, vaš sin je general na poslu, a običan vojnik u privatnom životu. I stvarno je pogodio. Često ti ljudi od iskustva bolje pogode nego ti koji si profesionalac, psihijatar. Jer u privatnom životu, kad se meša privatni život, u privatnom životu promašiš totalno. I ove relacije, recimo, kad je mnogo mlađa supruga, sve zavisi od te mlađe. Ne zavisi ništa, kaže matorka neka našto, ako je žena starija mnogo od mladića, neko kaže uhvatila ga matorka, vrti ga oko prsta, ne. Biološka prednost je na njegovoj uvek strani. Uvek radi na mladost. Sa mladosti. I to se zove biološka prednost. Evo sad, kad bi neki tvoj pacijent, psihijatrski, došao sa tvojim problemom, znači da se ne radi o tebi, da, nije o tvojoj bivšoj supruzi, nije o tvom sinu. Šta bi ti nekom pacijentu u tvojoj situaciji savjetao? Prvo što bi rekao, nemojte da dozvolite da advokati rešavaju vaš problem. Jer advokati su, to je katastrofa. Ja sam napisao jednu knjigu Kako sačuvati živce i tu sam na razne mudrosti, razne poslovice narodne, kineske i ostale mudrosti, latinske naravno. I mnogo mi se dopalo, kaže, kaput advokata je obložen krznom ovaca.
Znači, jasno je. Dobro, ali evo ti si živio u Americi. U Americi postoji pravilo da treba dok radiš čuvati pare za crne dane za lekare i advokate. Moj otac, pokojni otac je advokat. Ja sam iz advokatske porodice. Moj otac je na Sorboni završio pravni fakultet i bio cenjen advokat, bio narodni poslanik pre drugog svjetskog rata. Nisam ga ni zapamtio. I zato mnogo žalim što ne viđam 7 godina sina. Jer ja sam rastao bez oca i znam kroz kakve sam teškoće prolazio. Čekaj, tvoj otac je streljan. Streljan, moj otac jeste 45. godine na dan oslobođenja. Kao narodni neprijatelj. Narodni neprijatelj, naravno, narodni poslanik je bio pre drugog svjetskog rata, ali kažem, na Sorboni je završio pravni fakultet. I onda sam našao jednu finu rečenicu, a šta je advokatura? Dragi advokati, niste mi dragi. Advokatura je traženje drugih puteva do istine. Lepo zvuči. Evo recimo, kad ne bi razgovarali s tobom preko advokata, preko suda, preko plota, preko mržnje, kad bi tvoja bivša supruga i tvoj sin na bilo kom mjestu se našli s tobom, da li bi oni tebe mogli da pogledaju u oči da kažu što, da razgovaraju o ovome šta radi? Ne znam, to ne znam, to moraš pitati njih najvjerojatnije. To se tiče supruge, mi kad smo bili na suđenju, govorili smo vi, jedno drugome vi. Vi, prilikom razvoda? Prilikom, na posljednjem ovom suđenju koje je bilo oko imovine i tako dalje, komunikacija je bila na vi. Čekaj, ona traži ovaj stan za sebe? Ona nije tražila za sebe, nego za sina. Znači, za sina kad je imao 7 godina... 7 mjeseci. Ona je a dok ste bili u braku? Kad smo bili u braku, naravno. I ona je rekla, star si čovjek, imaš 60 godina, sutra možeš da umreš i tako dalje. Ja da se sudim sa tvojom decom, čerkama i tako dalje, oko tvoje imovine i nasljeđa, ne mogu obezbediti sina. I ja sam, naravno, misleći da je u redu, da će nikad doći situacija da ja da ću se razvesti, a kamoli da će biti neki loš odnos sa sinom. I to tek smo se, tako reći, venčali, rodio se sin i tako dalje. Naravno, nisam napisao tu rečenicu. Šta kaže tebi tvoj advokat sad u ovoj situaciji? Pa borimo se, jer manevarski prostor je sljedeći. Ti moraš imaš pravo na nužni smještaj. Naravno, naravno, nemam para za gdje da boravim. Ja ću spavati na stepeništu zgrade. Ako dođu izvršitelji da me istraju, ja čekaj, ću možda izaći. Očekuješ izvršioce u ovoj situaciji? Mogu, otkud znam, mogu verovatno, ali ja ću izneti dušek na stepeništu i tu ću spavati. Nemam gde. Gde ću? Kuću ja, moja penzija, gde od penzije da plaćam stan i sve ostalo ne dolazi obzir. Tako da, ali to je muka jedna da nisam očekivao uopšte da ja mogu biti isteran iz nekog stana moga koga sam, zna se da sam ja prodavao knjige, zarađivao dosta para, bio direktor instituta, 2 puta bio ambasador, to je bilo novca, dovoljno da sam mogao stabilno da organizujem svoj život. Međutim, sad kad sam isterujem se iz stana, ja zaista ne znam šta ću i kako ću. Znači, nemam druge nego da tu spavam u hodniku, pa neka dođu novinari, neka vide skandal ovog društva da profesor univerziteta u penziji spava u haustoru zgrade. Koga sin izbacio? Gdje sad žive tvoja bivša supruga i sin? Ja ne znam. Ja sam dobio informaciju da stanuju na Voždovcu u ulici Jove Ilića, ali nisam siguran da li je to tako, da li nije tako. Ima li tvoja supruga bivša stan? Taj stan ima, taj stan, 120 kvadrata, kako da ne, veliki stan. Ona i sin žive, po mojoj informaciji, ona i sin žive u ulici Jove Ilića. U sopstvenom stanu? U sopstvenom stanu. Ovaj stan njemu, dok si ti živ, ne treba? Ne treba nikako. Osim da si življavaju na tobu? Najviše. Uopšte mu ne treba stan i pošto je... Čekaj, on ima da živi, nije ugrožen. Ma naravno, kako može biti ugrožen, plaćam i dalje alimentaciju, izdržavam ga i dalje uredno i tako dalje. Supruga prima, supruga docent na fakultetu, radi na klinici, ima 2 plate, odlično stoje finansijski i iz porodice su takve. Imaju stan, imaju 2 stana čak.
Otac joj je kupio jedan stan koji joj nije nešto pogodan na 6. spratu i tako dalje u Sarajevskoj ulici, tako da ne živi u tom stanu, nego je kupila drugi stan. Jedan, tako da, 140 kvadrata, dobio sam informaciju. Šta kaže tvoj advokat? Kakva imaš ti prava u ovom času? Neka prava imam. Na osnovu čega? Ugovor o poklonu ne može da se poništi. Može da se poništi samo ako smo se potukli, što mi možda i možemo da uradimo, ali ne vjerujemo tako nešto. Čekaj, to nije ugovor o doživotnom izdržavanju. Ne, to je ugovor o poklonu. Da? I on može da se raskine samo ukoliko se dokaže ne... Možeš li ja promeniš tu odluku? Ne mogu. Mogu samo ako na sudskom procesu dokažem da postoji neblagodarnost poklonoprimaoca. Pa zar nije to da on hoće da te istane? To je sad. Znači, neblagodarnost poklonoprimaoca je, sudska praksa pokazuje, samo ako su se otac i sin žestoko potukli, pa je sin pretukao oca, to je neblagodarnost. A sad nije izbacivanje na ulici to? I to ja ću sad pokušati to da dokažem, da je to neblagodarnost poklonoprimaoca da izbacuje oca. To je nezahvalnost, je to? Nezahvalnost, jesno. To je nezahvalnost, ti mu poklonjaš stan, a on te izbacuje iz stana, izbacuje te na ulicu, jer nemaš drugog stana. Ja nemam drugu imovinu, sem tu. Čekaj, on ima i dva stana. On ima i dva stana, naravno. Ali dobro, jedan stan taj vodi se, mislim, nešto na njenoj majici i tako nešto, iako oni žive u Novom Pazaru. Ali dobro, to je neka sada... Dobro, to nema veze, ali nisu ugroženi. Ma kakvi ugroženi, pobogu. Nema šanse. Evo, tvoj brak sa studentkinom, to je u očima javnosti bio idealan, otišao si za ambasadora u Južnu Afriku, vi ste se tamo razišli? Tamo smo bili zajedno i naravno divno joj je bilo, imala je bazen u dvorištu, kupala se svaki dan, 12 meseci, sin također naučio da pliva i sve ostalo, išao u englesku školu na engleski, što je značajno za decu tog uzrasta 5 godina, da uči engleski, da savlada odlično engleski i tako dalje. Dakle, imala sve pogodnosti kao supruga ambasadora. To možeš da pretpostaviš kako je to izvanredno, 7 crnaca i posluge koje su obsluživali rezidenciju, rezidencija ambasadora, jer sve su vize manje luksuzne. Da sam se ja više puta pitao zašto su uopšte luksuzne, tako luksuzne rezidencije ambasadora. Zbog prijema, zbog kontakta sa drugim. Prijemi se organizuju najčešće u hotelu, najčešće u novije vreme retko organizuje u rezidenciji. Neki, naravno, koji imaju velike rezidencije, organizuju rezidencije, uglavnom se prijeme i organizuju u hotelima. I vi ste se razišli kad ste se vratili? Kad smo se vratili, razišli smo se, da. Tako, moji brakovi, nemam sreće sa brakovima, očigledno, tu nisam uspeo da procenim koga treba. Koliko puta se ti ženio? 3 puta. I 3 puta razvodio. I 3 deteta sa 3 različite žene. To je dobro. Evo, imaš 2 ćerke i imaš sina. Jedna ćerka je lekar, presvećen sam, ona me je spasla. Evo, ovdje smo pričali, posle tvoje borbe sa koronom. Zahvaljujući ćerki, preživao sam. Ti si sačuvao, jer bio si na respiratorima. Ona mi je rekla da ti ne znaš koliko si bio na respiratorima. Ti pričaš nešto o pogledu. Pričam da sam bio 2 nedelje, ona kaže bio si 3 nedelje, bio si, jedo si ostao živ i tako dalje. Jer ona i zna. Ona je, pa naravno, jurila od kardiologa, imao sam one, intubiran sam bio, cevčice na nos. Svašta nešto. Šta ti kažu čerke? Jedna čerka živi u Americi, u Teksasu, tako da ona nije pretjerano uključena, jeste, ali ne toliko. Pa šta mogu da kažu? Ja sam odrastao čovjek. Pogrešne izbore si imao već to sa ženama, to ti je tako. E sad, da li su one viđale brata? Čerka Joana, mlađa, naravno, kad smo otišli u Južnoafričku republiku, onda je Daniela, bivša supruga, supruga broj 3, što se ljute neke kad tako im kažem supruga broj 3, poveo sam, želela je da pođe starija čerka, da joj se nađe u Africi, oko nege deteta koji ima 5 godina i tako dalje, što je naravno vojna starija čerka učinila, tako da je bila sa nama 2 meseca, ali nekako
odnosi su bili takvi da je to brzo nekako puklo, mala je razlika u godinama, svega je godinu dana starija moja supruga. Čekaj, supruga je koliko starija? Godinu dana starija. Od čerke? Od čerke, starije čerke, a 10 godina od mlađe. Tako da nekako odnosi su se kvarili, ali dobro, to se sve izladilo naravno. Interesantno je bilo da kad je došla Joana u stan taj da se vidi sa Mateom i tako dalje, Matea iznosi magnetofon, kasetofon sa pločom Lečića, glumca, Ti ne znaš mala. Jedna pesma zove se Ti ne znaš mala moja. Divna jedna pesma u kojoj kaže i umjesto on recituje, ide muzika neka i tako dalje, neko napače neki muškarac i umjesto da se ode kod psihijatra Jovana Marića, on je celu noć pio za ostavljeni muškarac, pije celu noć i tako dalje. I ja gledam Mateja uživao da to vidi, Joana se iznenadila čerka, da je on si našao pesmu jednu koju ono nije znao. Nisam ni ja znao za takvu jednu pesmu da postoji. Gde se ti pominješ u pesmu? Ja pominjem kao psihijatar kome treba da se javi taj... Kako da ti veruju kao psihijatru ako si ti ovako prošao u život? Nema veze. Dosta sam razmišljao o tome. Da li treba verovati? Kako da ti veruju? Povej kako si prošao? Ne, nije slična situacija. Niko neće imati sličnu situaciju koju ja pretpostavljam. A doće ti neki pacijent sa ovom slučaju? Ne znam da li će doći sa 3 razvoda. Mada priznajem kad se bio stariji profesor. Ima i većih. Čekaj. Stariji profesor Jovan Ristić, možda si čuo za njega, ti znaš mnogo poznatih ličnosti, bio je akademik i obično je mladi psihijatri na specijalizaciji slušaju referisanje zagonetnog slučaja. I sad iznose se generalije i ovaj mladi lekar kaže 3 braka. Taj ima 3. brak. A stari profesor Jovan Ristić, kolege, stop, upadljivo, 3 braka. A ja tek došao na kliniku, ne znam atmosferu, ne znam da profesora... Upozorio te čovek na vreme. Na vreme, tačno. Ali Tito je tada bio živ i imao 3 braka. A čekaj, ti si računao ako može Tito, što ne mogu ja? Ja mogu nešto da pitam. Pitaj, ko pita, kaže stari profesor. A Josip Broz Tito, čik da kaže upadljivo, ima 3 braka. Tamo se oženio sa Jovankom. U svakom slučaju, to je jedna anegdota iz mog života, ali šta ja znam? Ono, upravo je onaj lekar koji je rekao mojoj majici, vaš sin je general na poslu, a običan vojnik u privatnom životu. Tako da odabrati partnerku i oženiti se, pa napraviti tu veliku razliku, ja recimo ne bih sada savjetovao nikome razliku od 30 godina, jer to zaista ta mlađa osoba ima nešto što se zove fenomenalna reč, biološka prednost. Biološka prednost je strašno važan kvalitet svakog muškarca u godinama je da se oženi sa mladom ženom, da se podmladi. Da se podmladi, da ima mladu ženu, ali ne i da se oženi. To nije isto. Čekaj, ti predlažeš da se svaki... Ne predlažem ja ništa. Čekaj, da nađe mlađu ženu, ali da se ne ženi. Da se ne ženi po mogućnosti. Ne znam da li je oženjen, da li već ima nekoga i tako dalje. Ne, ništa ne predlažem. Evo, dolazi Katarina, naša voditeljka. Katarina, da li će da kaže da je ljubav slepa? Slepa. E, sad, Katarina. Pa kako je slepa, Katarina? Pa jel nije? Ne, šta sam trebala kažem? Profesor Marić kaže, treba imati mlađu ženu u nekim ozbiljnim godinama, ali nipošto se ne ženiti će vam. To je potpuno u pravu čovjek. Bravo, Katarina. Evo, Katarina, ona je otrećita... Ja sam evropskih širokih shvatanja. Mene Marić naučio kako to izgleda u belom svetu. Ovaj Marić, ne ovaj Marić. Pa i vi pričate isto, nije ni da ste vi drugačiji da mislite. Znači, slični smo. Da, juče su Katarinu napadali u frizeraju da je... Ja opozdravljam. Da nije to tvoj slučaj, nego moj. Da se to meni desilo. Pitaju šta se dešava sa Marićom. Ja kažem, ništa, sve u redu, preležao koronu, živ je zdrav. Pa kaže, ne, nego šta mu je sa sinom. I sad ja kažem, kakvim sinom? Mislim, sve u redu, hvala Bogu, momak živ, zdrav i on. Mešaju vas često. Da. Jako vas često mešaju. Shvatio sam. Važno je da ste vi živi i zdravi. Evo. I jedan i drugi. Pa nije važno, sad se žalim njemu, ti znaš zašto je lepo imati dete istoga pola.
zato što možete proći ponovo svoje detinjstvo. Ne mogu ja znati šta znači prva menstruacija, vi možete ako imate čerku, znati šta znači njena prva menstruacija i tako dalje, šta znači kad muškarac ostane sat duže u kupatilu, kad je sam, a ima 12-13 godina, masturbacija i tako dalje. Dakle, proći svoje detinjstvo, zato je lepo imati i zato muškarci rado imaju sinove. Naravno, kod nas Srba to je još imati sina, nešto drugo, ali sad je dupla tuga. Ja sam na duploj tuzi, tuga, zato što 7 godina nisam video sina. Nažalost, nisam učestvovala u razgovoru. Imala bih što što vas pitam. Ne znam što vas je Marić sve pitao. Opravdao sam tvoje očekivanje. Nadam se da jeste. Hvala. Pa vi sa tandem, znate. Vidimo se uskoro i ovo je jedna životna priča. Bez obzira što ste vi neko koji je... Da, evo ja ću vas pozvati, ako me budu izvršitelji istrali, ja ću spavati na stepenicama. Vi ste ovdje dobrodošli. Ne morate se, imamo mi ovdje apartmane. Ja ću spavati na stepenicama, a vi doćete sa kamerama da me snimite. Jeste, ali mi imamo ovdje dosta prostore, pa može neki rijaliti da bude s tobom. Da te pratimo. Da, mogao bi ući u rijaliti. Lepo je su se sklonili u reality od žena, od nevolja. Da, vidiš, to bi mi bila šansa. Evo, reality, evo sad. Znači, to ti je jedini spas u ovoj situaciji. U svakom haosu mi se uvijek malo i našalimo. Kažete, to je za psihu dobro. Ja pogotovo volim da se šalim, valjda znam. Ali razumemo muku i sa željom da zaista sve prođe kako treba. Najveća muka je što ja sina nisam video 7 godina. Jel on želi da vas vidi? Ja ne znam, ne želi, verovatno. Ne želi, zato što kad sam išao u Centar za socijalni rad, da se ponovo viđam kad se vratio kao ambasador iz Nigerije, posle 2 godine pauze, odem u Centar za socijalni rad da se ponovo viđam sa sinom, kao što sam se pre toga viđao sa sinom u Centru za socijalni rad. Kaže, on je napunio 15 godina, moramo njega pitati po zakonu, protiv koga sam zakona ja bio, svoje vreme u skupštini kad se usvajalo, nema problema, pitajte, zato što je dobio, sad i vama informacija, 1860 evra svakog meseca na ime alimentacije uredno sam isplaćivao. I poslije toliko para koje je dobio, mračno sam, pa nema valjda razloga, da ne viđa oca. Šok me dočeka. U Centru za socijalni rad, kaže, razgovarali smo sa sinom i njegovom majkom, on ne želi da se vi viđate sa njim. Pozvat ćemo i njega i čućemo i njegovu priču. Uvijek postoje dve strane. Hvala, gospodine Marić. Evo, već imate neistinu u njegovoj priči, priči njegovog advokata koji je danas bio na Pinku i koji je rekao da sam ja njega isterao, ja njega iz ovog stana. Evo, vam pamet. Rekao si sve, profesore. Život se dešava svakome. Ja bih volao da se ovo pravično... Da, i bit će. Ja da ostanem u tom stanu do smrti, pošto mislim da neću još dugo živjeti. Ja vam pre želim da uspostavite odnos sa vašim sinom i da to je najvažnije. A za smještaj ćemo lako. To nemojte da vidite. Evo, reality je na svakom koraku. Nažalost, stojit ćemo lako. Ono što je važno je porodica i vaš odnos. Potpuno se slažem sa vama, apsolutno. Hvala vam najlepši. Zato sam ja i želeo da se ponovo viđam sa njim i tražio napismeno, imam napismeno papir, da on ne želi da se viđa sa mnom. Hvala, nastavit ćemo i ovoj temi.